Upravo stupit 4 djela. Ako sad padne, sve će mi past kurac. Ne? Opusti. Antonio, nemamo vremena. Vidi. Kako si ti glupa čovjek. Aha. Gebelja! Jebeni! Jebena. Sakri se! Kamera sakrivanja. To nema nikita. Samo kod mene. Evo, pogledajte malo zbunji. Recite mi ako ima šta. A gledajte po žbunji. Ajmo kroz žbunje. Ča. Ovo bi trebao biti neki skandal, da kažem. Kad bi u školu išao Antonio, to nam je trebalo 3 sata ranije. Tako da... Eto. Rupetina. Ljudi, slaba mi je baterija. 40. Ne se brzo prazni nešto. Ne. What? Ok, dakle, ljudi moji, mi smo sad tu kod centra. Tamo skoro centra skroz dole. Oduzmu slomu. Imamo kod škole. Pisao sam. Skoro kažemo u školu. Onda ću moći dugo, pa neću sad moći toliko klipova snimat, zato što ću u školu onda pisat zadaću i to, pa neću moći baš puno snimat. Ali, prođem škola, potrudit ću se da snimim bar 2 klipa od 15 minuta. Potrudit ću se. Tako da, eto. Potrudit ću vam se da vam izbacim neke klipove. Pusti me snimam. Da izbacim neke klipove. Kad dođem u školu ću se potruditi pa da štekala dok sam ja drugi dan u školi. Pa onda moram još ranije ću spavati to. Onda ne mogu vam snimati. I sad ne sam slučajno bljesak opet uključio. Kako sam idiote. Dakle... Ali kad završim školu, ali to ne u skoro to bude za 12 godina, ja mislim. Bilo? Koliko? Dakle, i sad ćemo školu, tako da ću morati ugasiti kameru, danas smo sad nositi. Ja ću ugasiti tamo kameru, da ćemo stignem stvarno snimati. Hvala kad završim školu, nema ni to se, bit će po 100 klipova na dan. Jel to ono? Pa imamo ovakvu bocu, jel da? Suti rok. Suti. Ne suti, nego sveti. Sveti. Jesu tako S mobitelom, Antonio, moja baterija je crkva, daj bar ti ostavi malo, ako nas trebaju zvati. Eto, Jer sam ti rekla da mi je još danas gorio ti ne. Možete tu lupa sunce ko konj. Ko kurac. Tamo je škola. Dakle, tamo ću negdje ugasiti kameru ja. Neću samo ja. Tamo neki tip. Tako da, eto. Ako sam naprijed, ne samo. Ali tamo kad dođemo, baš tamo,
kod ulaza za školu, onda ugasim kameru. Gasim ju. Onda stvarno gasim. Zmazat ćeš se, Ona ta. pastiš, pa daj, rekla sam, bar jedan dan. Ulazniš. Dobro. Pusti me, molim te. Mislim se negdje one ne bude se da šetam se na ruglo, pored Badića, jedan stan. Ako sam pokažu, ne mogu vam pokazati da tam se mogu snijati na svim Wi-Fi. A ima Pa onda, ti imaš pa djete, ima one puže. te prvi put živim 2 mjeseca bez Wi-Fi tamo. Rešlo, nisam mogu ništa. Joj, ne znam da li. Da. Ne znam sada da idem tam s njime još. Dobro vidjeti, ajde. Kamo da Pa idemo? jesam, da, govorim da mi baterija koristi. Kamo da idemo? U Konzum po špageti. Pa možemo. Ba, znam da možemo. A šta, ništa ne bude desilo. Pa joj, ne znam gdje je dole u rekici kod smeća. Znači sad možda smo tu blizu pa da je strašno vredno. Ali sad ću tamo kod ulaza ugasit kamerice. Ali bez zvonana možete ugasiti školu. Tako? Bez zvonana možete ugasiti školu, to da tamo. Nije. Ako je te neko zove, primjer,